putujem na konzulatu, na splavu, i kopamo i zove mene... I ti si umoran i tebi se spava. Zove me jedan, ne, ja ga ne imenujem, pozdrav za moju braću, on će isto za rođendan da pošalju, znaju sve šta treba, Diego i gospodin, zna koji već, i zove oni mene, kažu, gdje si, šta se dešava? Ja nemam pojma o čemu se radi. Rekao, evo me na konzulatu, sjedim, rekao, jedin, ne znam šta je, rekao, bilo. Jel moguće, kaže, da nas nisi zvao, šta se dešava tu, kaže, jesi ti normalan, gdje si, kaže, jesi lud, bre. A to su nebitno. I, kažem ja, rekao, ne znam o čemu pričaš, rekao, brate, reci mi, šta je ovo pitanje. Pa sad, kaže, čitamo vijest, kaže, da si, sinoć imao problem, da si imao, Slagala neke novine. Da si imao... Ta vijest izašla posle 7 dana, druže, nemoj da lažeš bez veze. Da si imao kao... Ja kad sam ti rekao da su ga izbacili sa splava, posle 7 dana to izašlo u novinama, to pričaš bez veze. Druže, ma kakvi to, on kad su mene nazvali, to tad izašlo istog momenta, sat vremena prije toga. Pa to je bilo posle 7 dana. Slušaj, ljudi me zovu... Čovjek koji drži konzulat je moj drug. Da znaš. To da znaš. Ne. I splav, i kafić... I u beton hali, sve. A ti misliš da ja ne znam koji je taj čovjek? Pa ne znaš. Ne znaš. Idi se kupaj, ajde. Idem u kraju da te čekam. Ja sam ti rekao, ja samo čekam još par dana i to je to. A šta treba da uradim ja da ti skratim muke? Polako. Samo će to da dođe na svoje. Šta treba da uradim da skratim muke? Samo da napraviš budalu od nje skroz. Kako? Šta treba da uradim? Samo polako. Ja nigde ne žurim. Ja sam stara čekalica. Da. Stara čekalica. Čuo sam ja za tebe, ti si jebenik. Jesam, izuzetno. Baš se pričao. Izuzetno. Da si jako jeben. Izuzetno. Ajde, ide se kupaj. Baš mu se sviđa taj bicikl na tvojom. A, jesi vidio? Izuzetno sam zajebao. Ide se kupaj, molim te. Posjećam je na Tomasa, šesticu. Čekam tu kreveć. Kad se na nekog nakačim, to je... To što ti ona sad daje... Samo mogu dalj petu brzinu, imak četiri brzine. Ona daje vetar u leđa. Ma ne da ona meni nikakav vjetar u leđa, čovječ. Druže, ja tebe spašavam. Ja tebi sad mogu krompir period možda napraviti. Ti mene ne spašavaš, uopšte. Da hoću da manipulišem s njom. Pa ti te kako to radiš? Ja da hoću. Ti kako to radiš? Da nemaš riječ jednu progovorenu s njom, ona bi mene poslušala. Ali ja to ne želim. Jer ja nemam pravo to da tražim od njega. Bre, pa ti si joj to rekao pre mjesec dana još. Šta pričao čovjek, pa si bio sa Nitom tad. Ajde, ide se kupi, molim te. Zove, jel ti bitnije ovo ili da se kupaš? Zanimljivo, zanimljivo. Dobro, ako tebe sve idem, ja da spavim. Ne, zanimljivo je čovjek. Ja ti kažem, ti... Šta ti hoćeš da ja uradim? Zumeš ti. Jer ti hoćeš nešto uradim. Lako samo. Ne, šta hoćeš da uradim? Ja samo čekam i onda ću ja uradim šta treba. Možda da me diskvalifikuješ. Ne. Neću ja tebe. Jer me ovu noć nisu htio diskvalifikovat. Neću ja tebe. To budi siguran. A šta čekaš? Čekam pravi trenutak za to. A tu sam pričaš? Ne, budi siguran da ne pričam. A zašto ne uradiš to? Budi siguran da ne pričam. Zašto ne uradiš to? Evo ja tebi kažem. Evo vidi, evo ovako. Ja tebi kažem ovako, slušaj me sad. Jer ti... Sad nema nikog, sad možemo pričati. Ti... Možemo uvijek da pričam. Može da dođe preko god, ja mogu da pričam s tobom uvijek. Pa da ne, da se ne potreši. Ja s tobom uvijek mogu da pričam. Da se ne potreši. E, zato sinoć ništa nije bilo i zato sinoć se došlo. To meni nikad niko u životu nije izgovorio. Pa ja tek šta mogu da ti izgovorim? Nema potrebe. I da mi izgovoriš, ne može gori od onog za mene. Samo zapamti jedno. Slušaj, ja ni jedan rad... Evo, sad slušaj ti mene pa ti. Može ovako. Ti ono što si meni izgovorio, nikad niko u mom životu mene onakve riječi nije izgovorio. Niti sam ja od bilo koga ikad to zaslužio. To što si ti meni izgovorio, ja sam se zakleo u svoje najsvetije da ćeš ti napolju da se snimiš i da mi se javno izviniš i da kažeš da si najveća pičkica. Da. Vidi, slušaj me sad da ti kažem. Ja s tobom više nemam šta da pričam o bilo čemu. Mi možemo ovako da imamo neku u prolazu šta god hoćeš, neku tu raspravu za stolom. Ti si kod mene tu sve ugasio. Do prije tog momenta ja sam rekao i šta mislim o tebi dobro i šta mislim loše. Pohvalio sam to. Ti nema potrebe da misliš o mene bilo šta, čoveče. Ja nisam radio ništa zbog tebe. Ja sam bio realan. Nema tu šta da budeš realan. Ali ja sam ti rekao, to kad izađemo na... Ja nisam rekao, niti sam ti prijetio da ću ja tebi nešto kao što ti meni prijetiš. Niti ja imam... Ja tebi ne prijetim, ja sam ti rekao kako će da bude. Ti si meni prijetio. Ja imam ozbiljne dokaze za tebe
i ozbiljan materijal gdje već mogu da te slobodno ozbiljno uništi, ali ja nikad nikog u životu nisam. Ali slobodno. Ali ja nisam nikad nikog u životu. Ja ti kažem slobodno. Mi nismo takvi. Ja nikad nikog u životu nisam tužio. Si ti lud, bre. Ja neću. Ja tužbe najviše volim. Ja neću. Jel ti meni veruješ da ja volim da me više neko tuži, neko ne znam šta? Ja, ali ja neću. Evo, ja neću. Ja to neću da uradim. Ja ću samo od tebe da očekujem. Ja sam imao preko 50 tužbi. E, ja ću od tebe samo da očekujem. Samo sam za jednu krivu. Znaš kad ćeš da dobiješ? Ja ću od tebe samo da očekujem jedan snimak. Ja sam ti rekao, sad od mene možda dobiješ. Dobro, okej. Samo kurac. Dobro, važi. Samo to. Ali taj nivo komunikacije... Samo to možeš da dobiješ od mene. Ja sam u Beogradu. Ja sam od 2010. na ulici. Da. Ceo Beograd me zna. Svi znaju gde sam, šta sam i šta radim. Da. Razumeš? Tako da, ti si meni... A ti znaš, vidi, evo, ti kažeš da je Beograd tvoj, jel' tako? Tvoj. Tako je. I da li to onda znači da... Ne znam, da ja tamo šta ne smijem izaći, neću... Što ne smiješ? Pa ne, nego ti kažem, na te tvoje priče ti mene možeš nešto da uništiš i ostalo. Ja tebe neću uništiti. Ja tebi nisam rekao ništa da ću tu raditi loše. Ja samo tebi kažem da ćeš ti da se snimiš. Ovako ćeš držati telefon. Pa ja kad bi se snimio... Ovako ćeš držati telefon. Ja to kad bi radio, ne za tebe, nego za bilo koga, ja više ne bi živio u Srbiji. Za mene, evo, za mene. Rećeš, izvinjavam se što sam Lazaru Čolići Zoli izgovorio tog i tog datuma, te i te riječi i moram da priznam javno da sam najveća pičkica. Ja se nikad nikome nisam izvinio, to zapamti. Samo Miljani što sam je pljunuo. Eto. Nikad nikome. Ja to očekujem od tebe. To možeš da zaboraviš. Ja to očekujem od tebe. To možeš da zaboraviš. Niti ja tebe prijetim da ću ja nešto s tobom se... Ja nemam... Ja samo to očekujem. To možeš da zaboraviš. Eto. I ništa drugo. Ja tebi ne pretim. Ja sam tebi rekao šta će da se desi. Ti si meni rekao... Ti si meni već ovdje... Pa to je prijetnja, jebi ga. Ma to ti je direktno. Shvati to kako god hoće da će to da se desi. Ali dobro, ali to je prijetnja. To će da se desi. Dobro, okej. Tebe je Marija spasila ove sezone. To jest posle završetka. Veruj mi da te ona spasila. I njoj je to sinoć izletelo i ona je to rekla. Nima mene šta ko da spašava. A ne od mene. Sad ne od mene. A jesi ti normalno da si svjesna da na mene nema ko šta da spašava? A, to ti misliš. To ti misliš. Nema mene šta ko da spašava. Ja ti kažem da te Marija spasila. Evo, pitaj ako hoće, nek ti kaže. Sinoć je to izletelo u pušioni, rekla isto. Za koliko završavaš? Da piši. Važi. To. A ja nikad u životu se nikom nisam izvinuo. Nikad dobro vidjet ćemo. Evo, živi bil pa vidjet. To ćemo, naravno da ćemo da imamo. Ja ti kažem, nikad nikom. Živi bil pa vidjet. Pa ja, ne da ne bi bio u Beogradu, nego u Srbiji više ne bi živio. Ja sam ti rekao. Ili ja 2 metra ispod zemlje, ili ti objavljuješ snima. Si ti normalan. Bez je bilo, evo, ovo nije afekat. Ovo je sasvim normalna komunikacija. Ne, normalna komunikacija, nema šta. Ja sam ti rekao šta i kako će da bude. I veruj mi da će tako da bude. I slušaj ovo da ti se ovdje milijun stvari obećao. Tebi sam sad obećao. Ti imaš šta nisi pričao druže u prošloj sezoni. Bože sad. Ti se blamiraš svaki dan. Ma ja se ne blamiram uopšte. Ma mene, ja nisam jadnik uopšte. Ali praviš jadnika od sebe najveće. Ma zašto? Pa znaš koliko ispadaš? Zašto? Pa jadnik ispadaš. Zašto? E, zamisli, imaš djevojku pored sebe i ona neće da bude s tobom. Sa nekim drugim se druži, zezas i ti hodaš za njom. Pa ti... Znaš šta je poenta? Zato što ti praviš budalo. Ja sam ovdje ušao prošle se, čekaj da ti kažem. Meni znači mnogo i zato moram da slušam tebe i da trpim takve riječi. Ne, nego zato ti moraš da praviš budalu od nje, da bi ti bio interesantan, da bi imao neku priču. A ti misliš da mi je njena potrebna za bilo šta? Jeste, jeste. Ja sam ovdje do posljednjeg dana, druže, svi normalno. Pa ja ti kažem jeste. Samo da mi Bog da zdravlja. Dok Miljana nije tu, nigde te nema. Nigde te nema. Ti onaj dan nisi otišao na intervju, ti si izgoreo, to mi je Miljana rekla. Ona tebi svašta govori. Pa ja ti kažem šta je. Ona tebi možda je svašta. Ali to jeste tako, ti si iskompleksiran, ti živiš za ovo, tebi je ovo život. Jel' tako? Tebi je ovdje reality život, tebi je to posao, kako ga nazovem, šta? Dobro, možda se reći da mi je posao s obzirom da sam 5 u sezonu. I ti moraš da ponižavaš ljude, da praviš budalo od njih da bi bio bitan, jel' tako? To je poenta cijele priče ovdje. Ja ne smatram da je to tako. Pa ja smatram da je to tako. Ja ne smatram da bilo šta moram. Ovdje kažu budi ono što jesi. Ja uglavnom jesam ono što jesam. Kao i napolje. E, pa to ti je to. Ja nisam napolje, ništa znači. Ja ne mogu, ja verujem i da sebe ne mogu... Ono, da se ja s tobom raspravljam onoliko, ja to tako ne rešavam. Ti mene same kreneš vićat pored. Ja to završam. Samo zato što je ona tu.
Verujem mi da nije. E, ona je samo jednom vidjela moju reakciju. Druže, meni nikad u životu ona je samo niko jednom. Nije spomenuo majku napolje. Druže, ti normalan, mene ne čovjek. Znaš, bre, pa ja... Da li si ti... Ja još brutalniji mogu da budu. Ma nemaj... Još brutalniji mogu da budu. Pa šta god da kažeš, meni je gotovo. Ja tebe više ne slušam u tom smislu. Pa vidim. Ne! Sinoć si beže unazad, ideš ko pička, ja samo gledam dok ti ne, ide kada ćeš da staneš. Ne, znaš kako, bude. Vidi, evo sad ću ja tebe ako udarim, može se nazvati da sam te ja prvi fizički izazvao. Ja bih rekao da sam ja prvi, ja nemam taj problem. A nemaš ti šta reći, gleda se snimak. Snimak se gleda. Nije snimak džaba pušten. Ja sam i sinoć rekao da sam ja prvi. A dobro, tebe možda boli uvo za pare. Šta? Okej, a mene ne boli, razumiješ? Mene ne boli, meni je svaki euro bitan ovdje. Ja moram, jednostavno na taj način, da pokušavam... Ne, nego zato što si pička. To je zato. Ne, ti si jedna vreća kovana, razumeš? Da, koja može da se zajebava samo sa ovim devojkama ovdje u realitiju. Da se ližeš dupe svima ovim muškarcima ovdje. Da, druže, ali... Tako je. A to je tako. A šta je pojenta tu? Ti ne smeš nikom ništa da kažeš osim devojkama. A vidi... Nikom ništa ne smeš da kažeš. A šta... Kad je bio ovaj, kako se zove... O čemu ti pričaš? O kako je ti... Kako ti se možeš reći nekom da je pička, druže? Pa jesi. Jesi ti normalna? Pa jesi. A kako ti to možeš reći? Pa zato što jesi. Pa ti, druže, pričaš da Miljanu voliš najviše na svijetu. Tako je. Kako možeš da je gledaš pored drugog? Šta? Kako možeš da je gledaš pored drugog? A šta treba da radim? Pa što to, što ne riješiš to? Pa ja ću da rešim to. Pa što čekaš? Pa ja ti kažem... Evo ja držim ruke u džepovima. Pa ne, pa bože. U džepovima držim ruke. Pa ja ti kažem, to ne može da bude... Evo držim ruke u džepovima. To ne može da bude kad ti hoćeš. U džepovima. Pa ja neću kad ti držiš ruke u džepovima. Nego šta trebam, evo, izvadio sam ih. Ne, pa ja ti kažem kad će to da bude. Kako hoćeš, ne razumije. To će da bude kad ja budem hteo, a ne kad ti hoćeš. Pa ne, ali što mi stalno to pominješ? Ja ću da vidim dokle ti možeš da je ponižavaš, a dokle će ona da pušta. A šta ja treba da uradim da bi ti to uradio? Ništa. Šta treba da uradim? Ajde, reci šta. Samo ti radi šta si ti naumio. Šta treba da uradim? Samo ti radi šta si naumio. I onda kad dođe do kraja, e onda ću ja da uradim šta treba. Do fertika kad dođe. Tako, fertik. Šta treba da uradim ja? Kako god ti nazivaš to. Samo ti radi što radiš. A ja posmatram. Ja uvijek radim što radim i uvijek radim što ja hoću da radim. Tako je. I samo radi. A ne možeš da radiš to sa njom. Ti si nju emotivno uništio, psihički si uništio. Ništa od tog nije istina. Bože sačuvaj. Ništa od tog nije istina. Bože sačuvaj. Koliko si je puta doveo do nervnog sloma ovde? Jer se valjala onda u vodi, si iskakao pored nje kurvo, napoli sve. Šta si ti radio, druže moj? Šta sam je ja radio? Da te neki dan udarala ko konja. Šta sam je ja radio? U kobilu te udarala, ja je molio da te ne udara. Ma može da mi radi šta god hoće ona. Ja na nju neću nikakvu reakciju da dam, čovječ. Ti mora da shvatiš. Vidio sam kad si pljunuo u facu. Da. I to je zbog tih lisica. Da. Ja nikad nisam pljunuo. I ja to ne mogu da oprostim sebi. I to me najviše boli. Ništa me drugo ne boli. Ja nikad nisam pljunuo. Ništa me drugo ne boli. Nikad u životu. Ja sam zato i otišao, zato što sam je pljunuo. Gdje si otišao? Napolje. Zato sam i otišao. Mene ništa drugo me ne boli. Znaš kako me boli. Joj, kako si ti smiješan čovjek, druže. Neka bude meni ja smiješan. Meni tebe žao, majkem bude. Nema potrebe mene nikada žao. Ja mislim da baš nisi dobro. Ja ti kažem, mene nema potrebe nikada žao. Ti baš nisi dobro. Ja sam odlično. Ja sam odlično. Nemoguće, druže, da si ti dobro, a da ti ne razmišljaš o nekim stvarima koje ti trebaju u životu biti prioritet. Da ti sebe ovo sve dopuštaš. Koje stvari? Pa prvenstveno tvoja porodica. Ma moja porodica, što si ti bilo za moju porodicu? Da su ljudi normalni, donekle časni, pošteni. Što si ti bilo za moju porodicu? Pa ne mogu da vjerujem da takav lik može da postoji. Ma što si ti bilo za nje? Da takve osobe postoje. Ja, gledaj, ja 33 godine, znači od 2008. ja sam donosim odluke o svom životu. Kako ti nije žao, jebote? Od čega da mi bude žao? Kako ti nije žao? Čega? Ja sam čovjek koji ne želi nikoga. Tvojih najmilijih koji se napravio, čovječe. Danas sutra će da porastu. Danas, pa fališ im ti. Sve imaju, sve ima. A tu sam ja. Nemoj ti da brineš o tome da li sam ja tu ili nisam. Nemaju tebe, druže. A nemoj ti da brineš o tome. Ja nisam imao, pa znam kako mi je sad. Nemaš ti potrebe da brineš.